I sad, zbog čega su nam danas toliko neophodni prosvetitelji? Pa oni su nam uvek neophodni, a danas su nam posebno neophodni zato što se čini da je i opšta situacija u društvu loša. Ta situacija se prelila i u obrazovni sistem. Veliki broj nastavnika je sasvim razumljivo sagoreo. Njima je jako teško u ovakvim uslovima da rade svoj posao, ali uvek imaju oni koji uprkos ovim okolnostima rade svoj posao predano, posvećeno i ostvaruju dobre rezultate, stvaraju dobru atmosferu, podržavaju svoje kolege, umeju da naprave neku vrstu timske atmosfere u školi, da doprinesu svojim radom, da se ipak odupre i škola i nastavnici i učenici ovom nekom opštem lošem stanju. I mislim da je nekako prirodno je da mi naravno vodimo računa o tome šta su sve problemi u obrazovanju, jer ih ima puno, ali ne bi trebalo da zbog te opšte loše slike zanemarimo ljude koji uprkos takvim okolnostima rade svoj posao izuzetno, jer oni mogu da nam pokažu i šta je neki najbolji put dalje za ceo sistem. I sad upravo i ovaj logo koji vidimo iza vas, prosvetitelja, ima tu simboliku da upravo i nastavnici i profesori treba da nam budu i zvezde vodilje i oni stvaraju neke buduće zvezde.